Čekaj, stani. Okay. Opa, da. Ne znam gde sam ušao po gumu, izbušao, nemam pojma. Nije da gumu, nije to što. A? Nije što te. A šta je bilo, guma? Guma. To mi je zajeba kočnica za malo da padne. Ovdje. Pa gledaj sad koliko visoko vat. Sad radi, ja. Samo izvolite, gospodine. Sa kartelom. Lanac. Tu je u džep. Pa ću ostaviti mnogo lanac. Ma u džep ga bacio, on je suv, nije. Do onda je pa će ga ovaj. Sam se zbog toga naplašio, ali on mi je lanac. Ja ga Boba novu kajdu kupio. Čekaj, stani da je. Stavimo oko vrata. Polako bre. To je to. Ti hoću uključiti. Uključeno. Može. Idemo. Ne ti klizavo. Bravo! To ga skoči, ja? Pa jok. Ha, gledeš ti moj! Dobre, ajde. Dobre, ništa strašno. A jebi ga, tako se zamestio. Daj sad imam neku specializu. Oooo, gaj šta. Čekaj, nemoj ti izgubiš gumu. Nije više nova. A? Oooo, gaj šta je. To... Da sad je tu. Sad je tu.
ima kule ovdje. Pa ne znam da li menjač nešto. Čas, zvrte. Pazi! Ali sam pao. Pa gdje u baru jebem u mater? Baš u baru. Šta si dočekao u baru, a? Pa skočio sam ovdje i nisam ovdje da skrenem. Kada je skočio malo nakrivo i... I zabi mi se točak u baru. Dobro, nije opozicija, ti nisi ubio nešto ovako. Pa ovdje me malo boli više. Jel te udario volan nešto? Pa jesam nešto, izgleda da je volan. Gde te boli? Ček, staj. Sada polako. Polako, samo svjerujem. Ništa nije. Ne živo? Ništa nije strašno. Oh. Izgrebano. Malo si se ogrebano. Bato, a? Pa reši da se kupa. Malo sam pao u baru, brate. Pa ne, skočio sam na most i onda nisam mogao da ga ispravim ispred bara, u baru mi uletao. Pa nije pedali kad smo išli. Skrenuli smo mi da je pao, mi smo sedeli vam i gledali. Bajs je, on nije našto cijel. Ajde, be, on se za bajs uvatio, ima malo blato šta mu, ništa mu ne. Doktore, da li je sve sa bajsom uradio? Begaj. Da neće da se odvoje. Ajde, ne, ne, ne. Ajde. Vidim da je lama. Tu je, nema gde. Oho. Skočio? Naravno. Kamo meni da let's go. Brate, sad zakačuje zadnja kočnica. Ajde.
O, ty njega možeš i taj već. Ne bi ponovno stavio ako ću mi staviti. Ovo. Na lepo vreme. Odlično, malo kišica pada ova letnja na oblak. Veliki nešto ovaj dan, dva ima da stane. Zlato. Što mi guzisa?